Dobar dan i dobrodošli. Danas za vas pravimo zimsku kiselu čorbu svinjsku. I danas je mama glavni šef. Ja sam onaj iza su šefa, što pere sudove i secka povrće i meso. Gle ovog. Dobro, kaži nam šta pravimo i šta radimo. Nasjećaš lijepe kocke onako da stanu u kašiku, ne velika, pa da ispade iz kašika. Dobro, znači svinjsko treba mesto, nam, ovo je čorba koja se pravila kad je svinjokolj, jel tako? Kad su zabijačke. Da, ali pravila se uvek. Kad god hoćeš da praviš kiselu čorbu svinjsku, pravu kiselu čorbu, onako divnu. Sa paradajzom, znači crvenu, ne belu, jel tako? Crvenu. Da. Ne teleću, ne pileću, nego svinjsku, znači jaku. Uh-huh. Za oporavak, ono kad se malo razboliš zimi, a ti onda ovu čorbu, pa te digne, ono, jaka, pa onda sve. Onda pileću supu, pa... A to nije ni za šta. Je li ovako, je li manje? Pazi, gledaj na ono. A šta nam je to? A to su rebra. Iseckana. Iseckana rebra, da, da tu ima, ima kosti, a ima i bez manje. Kosti. Da, vidiš? I to onako možeš da uzmeš u ruku i opipaš. Ah, voli. Ja, primjer, voli. Može krupnije, krupnije, sinje. Krupnije, krupnije, ajde. Krupnije. Evo, ovako, dobro. E, tako. E, sad šta radimo za početak? Dobro, isećem ja ovo. Vidi ovako, ja ovo meso sve metem ovde u hladnu vodu i to što ti isećeš i to samo provri da baci ključ, onu penicu, znaš. I onda ćemo ga seliti u drugi lonac ili ćemo samo skinuti penu? Ne, nego ćemo penu prosuti, a meso ćemo ostaviti. Uh-huh. I kuvam u drugom, u većem loncu odeće. Ja se ove čorbe sećam kao jela, ali se uopšte ne sećam kako se pravi. Ne znam da si je pravila. Nisi bila blizu uvek mene kad ja to nešto radim. Pa ne. Mislim to kad su svinja okolje, onda stvarno sam bila mala i nisam bila blizu nikako. Ali ne sećam je se ni ovako nešto. Ajde, valjda ću se setiti kad budem jela. Valjda će ukus da mi, miris da mi probudi sećanja. Miris je najjače čulo po tom pitanju i ono, najviše sećanja se probudi na miris. Ono što misliš da si zaboravio. To je lijepo meso. To je divan but. Ovaj... Plečka. Rekla si plečka. Plečka, da. Piše u Miđinici da uz tu svinjsku čorbu nije ista kao tvoja, ali je vrlo kratka. I kaže da se pravila onog dana kad se kolju svinji i svaki drugi put zimi jer je lepa čorba i da se koristi isto meso koje se stavlja u kobasice. Znači plečka. Plečka. Plečka i ono malo... Mekše meso. Mekše, masnije. Da. I sad to da probri, sine. Samo da baci ključ. Važi. Evo ga, ide da baci ključ. Dok to ne probri, spremit ćemo cetku da procedimo meso. Dobro. I onda ću ja praviti. Može đevđir? Može. Odlično. Evo može, sad đevđir i onda za koji minut nastavljamo. Nastavljamo, da. Provrilo nam je. E da, i procedi to. Dobro, ja ću ovdje procediti. A nije mala ta čurba dole? Ova činija? Nije. E, vidiš. E da, pazi, sine. Opa, ipak ću morati u sudoper. Ipak moraš u sudoper, da. Dobro. To je od kostiju, ima toliko pene. Dobro. Eto. Šta sad ti? E sad ja prvo pravim zapragu. Ne znam, puno masti mnogo je, ja? Čekaj sam. Nećemo baš komiđenica cijelu varijaču. A nećeš staviti luk? Neću. Tamo da leti po čorbi luk. Biće cijela glavica. Ovdje samo spremi da se ovo malo proprži i spremi toplu vodu. Spremila se. Samo da onako počne, znaš? Znam, treba da se isprži brašno lijepo. Ili imaš svega da ostaje, ti treba još brašne ili nečeg? Pa, ja mislim da je to dovoljno. Dobro. Čudo da ne ide aleve paprike. Ovdje da ne ide aleve paprike. Pa ima u kubasicu aleve paprike. Evo onda. Moramo malo biti strpljivi da nam se isprži brašno. Evo je, isprženo. Isprženo, koliko ćeš vode? Samo dosta, sve to uspijemo. Sve. Divot. E sad, sine, može meso.
Dobro. Samo da izručim. Da. Čekaj. Odlično. Je sad da ga poklopim da vri ili šta? Meti još dobre vode i ja treba da mećem tu odmah zelen. Dobro. Ne treba da probri, odmah mećem zelen. Ja ću sad da spremim zelen. Samo ćeš je zaseći. Da. Jer je posle izvadiš, jel da? Izvadim. Ne seckaš je u kockice. Ne. Da ne ostane u čorbi. A luk u ceo? A luk ceo tako stavim. Dobro. I njega ćemo vaditi. I njega vaditi, da. I tu smo samo belu zelen, po tvom običaju. Znaš šta, šargarepa je slatka. I nju, no, šta će ono u kiseloj čorbi. Čorbi. Da. E, a šta još ide? Zelen? Pazi, zelen. Ovo mi je celer. Dobro. Celer. Luk ucelo. Luk ucelo i lorberovi. Biber uzrano. I sol. A mlevenog bibera? A posle. Posle. A, da. Šta? A ti da mi skuvaš pirinač. Samo u vodi slanoj. U slanoj vodi. A šta ćeš sa ovim? Njega ću srpski posle. Iset, da ga isetkam. Da. Važi. Dobro. Mogu sad ovo da meću? Možeš. Evo. Zelen. Možeš vode sipati tu, da. Svu tu vodu. Hoće što biti puno, dosta ili treba još? Sine, vidjet ćemo, ima puno mesa, ali ja mislim da je dosta. Dobro, znači sipamo stalno toplu vodu, toplu, vruću. Toplu. Celer, peršun, paštrnak, luk, ceo, lorber. Malo ga iskidaj, pošto je to svež, da malo pusti arome. Lorber, biber i soli. E sad, soli ćemo... Malo, baš posle. Pa ću ja da probati. Ne smijem više. Da. E sad. Nije to puno, nije ni to. Ovo sad zatvoriš i lijepo se kuva. Na laganoj vatri kao supa ili na malo jačoj vatri? Pa na malo jačoj, ne moraš baš kod supa, da, ali može da se kuva. Jedno lijepo. Sat vremena. Pa ja mislim da treba meso i pesunu i paštrnaku treba jedan sat. Da, bar sat. Bar sat. Nije ono ko supa da kuvamo 3-4 sata. Ne, pa na laganu i ne na laganu, nego da lijepo vri. Dobro, važi. To je čorba. E, onda znači ovo sat vremena, mi pauza sat vremena. Ajde, malo sam ga oprala. E, tako. I standardno ono... Količina pirinča i 2,5 puta toliko vode. Ja volim za ovaj basmati da ima malo više vode. Jer i ovako treba da ga isperem na kraju. Da, jel da, da. E, dobro. Ja ga propustim kroz cekku, jel? Malo. Da ode onaj skrop. Da nije u čorbi skrop. E, još voda. I malo soli. Evo, bakina so. E, tako. I sad se to lagano kuva. Da vidimo kuvano, da pobadimo zelen. Hoću što da ja... Spremi paradajsine. Evo, spremio. Spremi. E, fino. Hoćeš da ja vadim, a ti da pogledaš meso u kuvano. Ti pobadi to. Hoćeš iljuškom probati meso da vidiš u kuvano? Hoću. Samo njega izvadi tu jedan pačence. E tako. Gledaj kako je kuvano, vidi kako je kuvano. Spada sa kostiju. Čekaj da ga vratim. Dobro. E sad tu paradajsine. Ovo sve treba, zato što je tu malo tople vode pa još. Ja mislim soli. Soli, tako je. E sad kad provri onda ćemo kubasice. Dobro, znači sad čekam da provri. Da, praviš mi male krugđiće od... Loptica od kobasica. Loptica, eto. A kaži mi, to je meso od kobasica? Ovo je ostalo od kobasica. Kad se nadeva? Nije bilo dovoljno creva i onda, i kad se kolje, i kad ima creva, jel? Odeš po kobasice. Odeš i uzmeš deo kobasica. Da, jel? Kaže da ti odvoje mesa za čorbu i kobasica za čorbu. I kobasica za čorbu, ne može... I može, samo je jako lepo kad ima kobasica. Ono jeste lepo i bez kobasica, ali je s kobasica
još lepše. Dobro, ako sad baš ne koljemo i nemamo svežih kobasica, mogu da se kupe ove roštilj kobasice, pa da se od njih napravi isto ovako. Možeš, ja... Malo ljutkasti. Ja kad hoću, ja sama meni napravim kobasice. Jel da? Mleveno mesa i... I med napravim kobasice. Paprike i... I soli i paprike i bela luka. I bela luka i napravim kobasice. Pa i to možeš, to kažeš. Pa znači, uvek možda se naprave ove... Ja tako i ćufte napravim. Knidle, pa dobro, ćufte svi. Pravimo samo što se doda u ćufte još i peršun i jaje i svašta. Pa dobro. I onda ćemo samo zakuvati, jel tako? Koliko njima treba da se skuvaju? Malo. Dobro, malo. Da provre, da... Sad si mi nešto umanjila. Počela si velike, pa si mi smanjila. Pa ne mora, to može biti svaka jednaka. Aha. Ja nisam merila, nisam... Dinamika da imamo različite, ko šta uvati. E, da. Znači, pravili ste uvek kad se kolje i onda još zimi, je li tako? Da. A leti niste? Pa, leti uvek bude bela čorba od pileta, pa... A ova bude teška za leti? Ova bude teška za leti. Ova je onako prava zimska čorba. Okrepljujuća. Da. Da te ugreje u zimskim danima. Da. Aha, pa leti. Da možeš bolje da skartaš. Jel da? Da. Znači onda kako ide dobro, onda vino pa kartanje. E, vidiš. Pa da, pa prela, pa sjela, pa... I sve ostalo, lepo. Da. Lepa sećanja. Da. Praviš malo veće, jel da? Ja ne, nego samo skupljam ovo sa daske da ne ostane žao mi nešto. Eto, i sad ako je probrila čorba... Provrila. Možemo je zakuvavati. I da ja iseckam peršun, jel tako? Ti seckaj peršun, ja ću samo malo ruke da properem, pa da buštam te knjedle unutra. Ja sam ih malo preređala, da ja ovdje imam mjesta da iseckam peršun, pa sve zajedno da ide u ovu čorbu. Može? Da. Jel treba peršun sitno ili može malo krupnije? Znaš što, nemoj da leti po lijepo sitno, da, da. Ako tako imaš dobar velik nož, onda divno isičeš. Da, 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 da. Pa samo je pitanje, je li ovo dosta ili da ga još usitnim? Još onako i duže mi popreko. Dobro. I duže mi popreko. Eto. I zato imam nož. Još da miriši. To je moj peršun s terase i saksi. U stvari Tijana izbacila s njene terase. Došao kod mene, oporavio se. Sad imaš lijepo. Sad lijepo miriši. Može. Evo ga, sad je dobar. Ćeš da ja držim dasku, a ti da mećeš? E, obrnuto. Ja držim dasku. Ajde. Pošto je tvoj show, to ti praviš. O Bože, hvala ti. E, ajde. O, savršeno. Može. Može. Ups, malo mi to izvisi na hlad, samo čekaj. Sad ću ja i pešu. E, tako. Sad ću ja da promješam. Jel ga sad probaš da vidiš šta treba od začina? E, sad ću da promješam pa da vidim ja treba li soli. Jao, što je dobro. Soli, bibera i ostalo. E, sine, pirinač. E, pirinač. Evo ga. Ja vidim da nešto fali. Sal ovaj što sam. Sal, da. E, sal, pirinač. Eto. Skuvan, proceđen, ispran. Dobro je. To je sve. Divno. Sad ima sve još da se mete, jaje i pavlaka. Ajde, košta majstoru da čujemo. Kad se malo prohladi, šta još treba? Još malo soli, bibera i... Evo malo bibera. Ili dosta ili treba još? Da, da, da. E, soli. Još malo. E, dobro je sad da provri i da pravimo... Pavlaku i jaja da uključem. Pavlaku i jaja da uključem. Evo, ovo ćemo poklopiti. Može poklopljeno. A evo, ovdje ćemo sad umutiti pavlaku i jaja. E, pavlaku i jaja. Šta sad radimo? Jaja. Dva jajeta? Da. Kako znaš koliko ti treba jaja za ovaj onoliki lonac? Pogledam lonac i šta će mi više jaja? Ne znam. Kad je manji, metem jedno, kad je veliki. Ja Mislim, ja ne bi više. Ja pravim u supijeri, pa sprem supijere. Da ti dodam pavlak. Čekaj. Ajde da pavlaku.
Ovde tu može, šta si rekla? Kisela pavlaka, mileram, neutralna pavlaka, ovo je slatka pavlaka, ova mlečna prava. Ja? Da. Eto, ja bi sada u jednu činicu usula malo čorbe kad probri, da se malo prohladi, pa da ispojimo onda u lonac. Dobro. Dobro? E, fino mi se ovo izmutilo, baš se fino izmutilo. Skuvala se čorba. Šta si sad mislila? Ovde malo da metemo ladne. Da se ovo prohladi. Da, da, da. I onda da dodaš u pavlaku jaje. Jest. Bez kobasice. Bez, ne treba nam da. Kako ti ovo zoveš? Legir. A, legir. Aha. Dobro je. Dobro je. Sad ću se ono malo prohladiti da damo ovdje. A treba da se zgreju jaja, da ne budu, da ne idu hladna u vrelu čorbu, da se ne bi progrušala i napravila kajgana, nego da se lepo sa tim muti, a ja ću dodavati polako i to... To je to. To je to. Mogli smo i bez ovog međukoraka. Samo morate mutiti stalno, bez prestanka. Dobro. E tako. Samo ti muti. Mutim ja da... Ne gledaj u mene. Evo. Hoćeš ti sad da mutiš, a ja sad, da šipam? Sad se, da ja ću. Ajde, ti ćeš. Ajde. Treba neko malo mlađi i vešti. Hrabri. Malo hrabri, da, da. Evo ga čorbe, evo ga čorbe. Čorbe za tri sveta. Da, i sad... kažu što tako puno kuvati, dobro nam kažu. Sad ću ja da sklonim ovo. Tebi, evo činija, pa sipaj u činiju. Dobro. Nama će biti dosta jedna činija. A ovo je za cele svatove, pa je trebalo jedno 10 činija da se napuni. Ja ne znam da kuvam malo za majku Božiju. Ovo je ono, kad dođe društvo na večeru, na kraju svinjokolja, pa bude jedno 20 ljudi, taman za sve čorbe. Da ima. Da ima dosta, pa da. Kaže, jeste skuvali dosta te čorbe, nemojte da omalite. I onda... Šta da radiš, skuvaš malo više. Ja mislim da ne treba više ni na nama, a? Treba, samo ti sipaj. Aha. Da mi imamo da biramo šta ćemo da jedemo. Hoćemo meso čisto, meso s kostima, kobasice, zakuvane i tako. Dobro. E, dobro. Sad hoćemo ostaviti minut, dva, malo da se slegne, da se secuje. Čekaj, pa da probamo. Da. Dok sad postavimo, dok malo hleba nastavimo, dok se sredimo, možemo... Vidimo se na probanju. Vidimo se na probanju. E, došlo ono najlepše vreme da probamo šta smo napravile. Da otklopimo ovako lepo vruće, izvoli mati. Evo ja sam nabirala. Dobro. Ja neću birati, ja ću redom, ali ću da uvatim bar jednu kobasicu. Ja sam više kobasica, nek mi... A jesam. Fele, fele. Sad, da probamo šta smo skuvale. I hleb smo doneli i svoli. Gledaš ti leva? Može. Svoli. Ovde vam je so i biber i ljuta paprika za one kojima nije dovoljno slano ljuto. Ili ljuto. Da ima za sve ukuse, što bi rekli. Da prvo probamo. Se malo prohladilo. Jao, što je lepa. Da već? Jako je lepa, predivna. Dijana, šta ti kažeš? Šta ti kažeš? Ti si pravila. Ti si majstor od kužinja. Ja sam zadovoljna. Jako sam zadovoljna. Baš ono što sam ja pravila i mislila. Baš to. Sad je se sećam. Sad kad sam probala, sad je se sećam. U potpunosti. Mora ovako da se umoči parče leba, onda je najlepše. Fantastično. Malo ljuto? Meni se baš sviđa. Malo ljutne kobasica. Odlično. Šta? Jako je lepa. Meni je jako lepa. Jeste jako lepa, onako okrepljujuća kobasica, malo ljuta, pa vam malo krene ono zimsko napolje, ugreje vas iznutra, s polja, kako god hoćete. Ukus čorbe je savršen. Jeste. Mi se baš majka. Ni teletina je nije rana. Da, da. Kobasice vade stvar. Ne. Mi su baš mekano, ne znam kako ste to uspjela. Pa sa ovim bakinim čarolijama kuvaj, otkuvavaj i tako. Baš lepo, baš. Ja probam još jedno. Bako! Svaka čast. Uspjela. Ne treba da je ljuče.
Ne treba ni da je slanija, možda. Tijena je treba, ali... Ne treba, baš je onako potrefljen ukus skroz. Ne znam šta je bolje, meso ili kobasice? Jest, sve je jako lepo. Videli ste naš predlog da malo, posle svih ovih zimskih čarolija i praznika, jedete nešto lakše, mada ovo daleko od tog da je lako, ali je ipak čorbica, koja možda bude i kompletan obrok uz parče hleba. I šta kažeš, posle malo nešto, krofne palačinke i... Da. I to je ručak. Krofne, kakve dobre sa kompotom i eto ti ručka. E, bakin predlog. Da ne kažem naš, ovo je sad mamin predlog. Čorba, pa krofne i kompot. Od bresaka, od kajsija. Savršeno. Od gunja. Krofne ovako velika, kompot hlada. Čorba ovo top. Dobra i savršeno. E, a mi sad idemo na miru da jedemo, da sednemo, da ne stojimo. Vas pozdravljamo. Ostanite nam i dalje radosni, družite se sa nama u virtualnoj zajedničkoj kuhinjici. Napišite nam kako se u vašem kraju zove ovakva čorba. Da li ima neko ime, znači mama joj je dala sve epitete. Zimska, kisela, čorba od svinjetine, svinjskog mesa sa svežim kobasicama. U nazivu ceo opis čorbe. Možda negde kažu da se zove i disnotorska, mada ja znam da je disnotorska ona od iznutrica koju ja baš nešto ne volim. Kad ima džigerice, malo vuče na gorko. Ne, ne može. Džigerica u čorbi, ne. A ova je savršena. I kod nas se kaže zabijačke, znači... Dobro. Nije disnotorska zabijačke. To ušlo. A u Bačkoj se kaže i svinjokolj, i zabijačke, i disnotor. Zavisi u kom selu kako. Pozdravljamo vas do sledećeg druženja. Ostanite nam zdravi, radosni, vidimo se, prijatno. A ja još da se zahvalim ćerki što mi puno pomagala. Što je secka. A unuk isto tako što me slikala. Tina.